Pripreme za Badnji dan i Božić, kako su nam rekli naši sagovornici na Leskovačkoj pijaci, počele su još za vreme vikenda, ali je većina sugrađana čekala poslednje trenutke da ode u nabavku. Upravo zbog toga najveća gužva bila je danas u jutarnjim satima. Simbol Badnje večeri i Božića je badnjak koji se može kupiti po ceni od 50 do 200 dinara. Badnjak 50, 100, žito 100... Šta nećeš se graditi? A sve ide to, u bukvalu. Ili ide prodaja? Pa, hvala Bogu, dobro je. Hvala Bogu, dobro je. Vešti prodavci, kako bi privukli mušterije, prodaju badnjake ukrašene klasom žita koji simbolizuje bogatu trpezu, bosiljkom koji simbolizuje blagostanje i mir, slamom koja je simbol ognjišta i drenom koji predstavlja simbol zdravlja. Kod pijačnih prodavaca se mogu kupiti saksije sa mladom pšenicom koja se po verovanju drži u kući kako bi bila rodna, srećna i berećetna godina, a u domu cele godine vladalo blagostanje. Imamo ovako korpice, ovako za vaze i kebanice, druge korpice, venčići za vrata, torbice, običan badnjak. Ko šta želi. Da, sve ručno. Da. Koliko vam je vremena trebalo, recimo, za ovo? Pa negde oko mesec dana nam treba za sve to da uradimo. Ovako za jednu korpu, otprilike 3 sata. Pijačne tezge su krcate suvim i svežim voćem. Ovde imate suvo voće, ceo asortiman, vidite, imate od kajsije, urmi, smokve, suvih šljiva i čega još ima tu, a od ovih svežih imate narandžu, mandarinu, klementinu, kiwi, eto tako. Šta je sve potrebno da se nađe na trpezi za Badnju večer? Pa uglavnom je posna trpeza, znači od česnice, mi pravimo onaj kolač ukrasni, onda riba, posna paprika, zeljanik. U pravoslavnim kućama Badnje veče je porodični praznik kada se ukućani okupljaju oko posne trpeze. Božić je uvek prvi mrsni dan, ma u koji dan pao, i dan kada se u crkvama pričešćuju oni koji su poštovali pravila posta. I ovaj praznik karakteriše bogata trpeza u porodičnim domovima. Cene su uglavnom iste unazad par godina. Jedino sora se ove godine su jako puno rodili, tako da su ove godine 150 dinara. Banana je 130, mandarina je 150, naranđa 100, i tako. Kako se kreće cena? Suvi šljive su sa koskom 300, sa bez koske 400, smokvi imate od 400, 500 i 600, ove pakovane 120, urma je ova 600 grama 250 dinara, ova je 120 i 150 kajsija suva. Imaju li Leskovčani para za pripremu? Za praznik se uvek nađe. Uvek, mi smo poznati po tome. Badnji dan, Badnje veče i Božić 6. i 7. januara slave sve pravoslavne crkve i vernici koji poštuju julijanski kalendar. Ruska pravoslavna crkva, Jerusalimska patrijaršija, Sveta Gora, Starokalendarci u Grčkoj i Egipatski Kopti.